Ni sad ne mogu da podnesem, da se desi da nešto zaboravim, zakasnim. To je nekakva odgovornost koja mi je usađena od rukometa i sporta generalno. Ima dobrih stvari u sportu, ima i onih drugih. E sad bukvalno sve ono loše što je bilo, sad ja to nekako izbačam iz sebe i akumuliram dobru stvar, pozitivu, vino, kafa, dobra, što meni drugo treba.